opet i priskaču u pomoć. Kad nevolja se javi i u problem opasan, Ryder je sa svojim timom tu da spasi dan. Muscle, Robo, Chase, Rocky, Super Sky su tu za dičan. Dobro jutro! Spava. Ajde ustaj. Pa ajde, danas je tvoj divan dan, ajde! Jutro je na Kanarovom brdu i Štenca se spremaju da se upropaste na žurci večeras. I jesmo li spremni da odemo kod Sky na rođendan? Poklon spreman, Sky stižem! Da li je moguće da opet kasnim? Ali nema veze, kupila sam sve slatkiše koje ona voli. I idemo kod Sky! Moram stići kod Sky na rođendan. Poneću joj super poklon koji sam je spremio. Idemo na rođendan! Rocky je napisao strofu za Sky. Osmehom smekšaj srca kamena. Umilnim glasom čuvaj svako dete. A devojčica u tebi neka večno pleše uz neprestanu muziku što ljubav i sreća stvaraju. Tu sam ja. Prisutan sam, udaram šapicama, Stefan je otišao spava. Šta je ovo? Visina, da se plašim. Dobro je, sve za zagrljaj. Ivani, zagrljaj. Ivane! Poklončić na leđa. Večeras Jackie John. Alešiću se! Patrolne šape su u akciji. Čekajte, izgubili smo Dakija. A, tu je. Ajde bre, Daki. Alo, ja? Čekaj bre, alo. Jao, majči, izem. Jao, pa. Vreme je za rođendansku tortu i svećice. Divana, Srećan rođendan! rođena.